Evo, evo sad ovako. Ja sam u svađi s Golden Eatom, okej? Okay. Ok, prešlo na tu temu. Sluši, okej. Idemo, ajmo. Mene sad hejto njegovi... Čekaj, kako je počelo to? Šta da? Još sam mu rekao da mi je ciganska njegova boja auta i s ovim... Čekaj, na live-u, gdje, u klipu, šta si radio? U live-u. Kad gledam njegov onih klipa. Tako je, rekao sam. Izvini, moramo složiti jednu stvar. Ok, Goldi, svi se znamo, svi te znamo. I on je ok ovako momak, ali mnogo se Miloš trudi. Momak. Ne, Miloš momak. A se mnogo trudi da grabi stvari da bi došao do klauta. I tad se tu sjebi napravi ako glupe prestupe. I tad napravi slom zašto ga ljudi prozivaju. Ali u duši on nije loš dečko. Loš lik. Ali juri klaut uvek. I kad tako je bio nacklik, mi ga znamo kad je baš bio mali. On se uvijek borio, nije znao kako. Tako gledao je kao uzora baku. I gledao si od Jumom jako kao mlad. Gledao je uzora baku kao i većina YouTube scene. I baka tad kad imao bif, tih početnih godina sa ono Jumanji priča šta ja znam, ja tu ništa nisam znao, to ste mi vi posle objašnjavali, ja tad nisam pratio našu YouTube scenu. Ti si šišao i dalje. Ja sam šišao, razumeš, kad izašao iz Keve, već krenuo da ga voštim po ljudima. Čovječe dlake, co živ, zato i ovako pričam. Zato pričamo ovo. Aj jebite mene sad, ubite me svi, aj ti mi sad nešto reci. Neću, aj vozi zlatni outdoor. I ovaj... Slam Jones, da. On je, kako se zove, i Golden Eat krene da ga slama, u suštini u tim nekim glupostima, ali nije loš dečko. Ali, jednom godišnje, kad on izbaci, ti to dobro znaš, gledali smo 100 puta, kad izbaci rođendanski video, to je kao nova godina YouTube-a. Ceo Balkan ovde da pogleda taj video, on misli da je jadan, da je dobar. Ceo Balkan zasjedini, svi gledaju njegov klip. I to je takvo vrištanje, jer dođu razni randomci, dođu neki cool ljudi koji ne znam zašto dođu da se blamiraju, sve fejkuju, naprave one skečeve, ono havari, ono, ono je tako loše da postaje... Toko konfuzo, toko nema... Toko je loše da postaje dobro, i ja vrištem, i mnogo volim da gledam njegove rođendane, još su samo presmešni. Svaki sekund je vrištan. Ali ti na kraju dana ne možeš da kažeš da je on cool lik. Mislim, kao, ne u smislu kao dobra osoba, nego kao cool lik, kao smešan. Nego je tolika konfuzija na rođenu da ti je presmešno. Ja banalno znam, je, banalno je. Tako je, ali meni je to mnogo smešno. Ja volim te rođenu. Okej, okej. Što vrištim, sve je katastrofa. Lomi cringe. Prošlo je neko mirisu one gaće. Sjećaš se onaj klip što ću varila na TikTok? Oni batice, ne znam ko je bio. Mirisu neki bata gaće, nekom ženskom vet, nekom dnevnoj sobi, spavači. Uzo ovako i mirisu. I ja sam zonu, šte je, skine kao seci, kuj kurac ovo dešao, razumiješ? Da li je autorentiran? Da li je ono AMG ili šta god je već, da li skinuo ili ne razumijem se u kola, ne znam, dobro. Ne razumijem se, ali kao da li je to, pošto znam da si ti pokazivao neke dokaze i tako dalje. Tako je. I daj mi konkretno mišljenje o zlatnoj boji na auto. Zlatna Panamera. Biću jako kratak, znači nema tu neke filozofije, ja sam samo bukvalno rekao... Nikao da je na pres konferenciji posle meča, znaš. Samo da kažem, vrlo glatko ću da mu jebem vrata. Ne, ovaj, poenta jeste da je, to je moje, najveći problem Balkana je što ti kad izrazeš svoje mišljenje, ljudi su vrlo ti nekog hejtuješ. Šta znači, zvuči jako kontradiktorno, jako nebulozno. Ja sam u posljednje vreme prestao jako da hejtujem. Ne, mi smo došli. O tome ti pričam. O tome ti pričam. Ja objavim. Čekaj, došli smo u komunu. Ja sam Šarki i u posljednje vreme sam mnogo prestao da hejtujem. Ne. Koliko sam pre hejtovo, sada mnogo to radi manje. Ja sam iznao svoje mišljenje, naravno, mene su ljudi vezali za hejt. I to je skroz validno. Ali ja šta god da kažem, ljudi se hvataju za hejt. Ljudi su fazonu rekli, ljudi su rekli da sam ja ljubomoran, što nemam zlatni auto. Znači, pazi koja je to nebuloza. Ljudi su rekli da sam ja ljubomoran, što nemam njegov zlatni auto. A to su ti NPC klinci, NPC bebe. Pitao sam te, auto rentiran, ti si pokazivo dokaze, ali auto rentiran. Tako je, jeste. Gdje si našao ti to? Nije ni rentiran fizički od rent kuće, nego od lika onog Asa Forexa, koji mu je dao auto, čak ga Golden Eat nije ni platio, nego je ga je dao, bukvalno mu je dao za 3 mjeseca. I onda će Golden Eat vjerojatno njega da reklamira. Ti zapravo tehnički ne prozivaš njega? Okej, okay, aj zlatan auto, to je kao šlag na torti. Ne, ljudi su fazonu, on prozivaš... je kupio novi auto, tebi je krivo. On je lagao, hoćeš da kažeš, on je lagao. Lago je, narode, lago. Rekao, ali on je nešto stavio na story kao, stižu mi papiri. I, da, i njegov, i ja sam to rekao u klipu kad sam rekao da je rent auto. Rekao sam, gledajte sljedeći Golden Eatov potez. On će sad ovaj njegov ortak će da prepiše tim u tom. A to je toliko easy da se sve fejkuje. Tako je. Znači imaš da, on će da prepiše taj auto na njega kako bi se Golden Eat izvadio od očiju javnosti, naravno, kako ne bi ispao da on rent ovo ono, i ja on to sad Golden sad da bi izvadio. A da, to je mnogo... Osjećam se neprijatno, zašto je zlata, brate, meni to ima logike, brate, da mu je zlata, nazvim je Golden Eat, okay, ili Golden, ili ono... Ne, to je okej, možemo duđemo s tu debatu, apsolutno. Ono, brate, što, ja bi imao zlatan auto, brate, ja sam žutko... Izvinjam se, Golden Eat jeste kao, to je kao kad bi ja kao Šarke uradio, ne znam, neke, na autu neke ajkule, lupam sad nešto, a meni bi to bio slom. Razumeš, to je moje mišljenje. A zbog toga ko, ti je kao... Da baka uradi prasiće, sad su me naravno klinci njegovi uzeli, kao pa on je uradio na auto, to je auto koji je radio za jedan klip, on je Lambo koji je radio za dostave, za njegov... Da, to je brand auto za njegov film. I on taj auto ne vozi svaki dan. Da ga on vozi svaki dan, ja bih na live-u rekao, baka je retard.
vozi auto s prasićima, debil. Meni je debilno da ja vozim auto sa ajkulama, a Goldenito zlatni auto. I ljudi mi kažu, a ti se čmariš, bak. Ja kažem, evo sad kažem i rekao sam 5 levova pre ovoga. Da baka vozi auto s prasićima, rekao bi, druže, ti si ljaks. A, na primjer, a da na primjer auto bude u... To je moje mišljenje. I to nek, ako ljudi mogu da cene, nek cene, nek poštuju, ako ne mogu, tericu tri pičke matrice. A da bude auto u boji ajkule, to je okej. Okay. Kao Baby Blue, okej, ali to je boja, ne možeš da je definižeš. Ne, ne, ispolevi kameru u opremu. Ne, pljusni vam u kameru. Ne, ne, lagam se, on je platio za kameru. Ne, pazi, poenta jeste da... Poenta jeste da nije... Neke stvari se ne prelaze. Znači, ima limit u svemu što radiš. Nije problem da napravi zlatnu tortu kao Goldenito, sve to cool kao Goldi, sve mi razumije. Pute, mi znamo malo tumač, koga boli kurac, ako je napravi zlatni auto? Znači, hoće da kažeš. Ali on je dobro to radio. Ne, okej. On je ovo pametnije uradio od tebe. Ali si tačno rekao, koga boli kurac. Tako je, bro. Ja sam rekao, meni je seljački. I on digao frb. Meni. I on krenuo da plače. Ali pametan je. A šta ti ali pametan je. Digao je hype sebi, brate. Digao si mu hype, dovesi mu ljude na stream, bombo, dovesi mu ja sve. Ja sam sebi digao hype. Više nego njemu. Mene više ljudi gledalo na mom live-u nego na njegovom. Ne, nego, kažem ti. On ima 100.000 subova na kanalu za live, to, a ja imam 15.000. I svi su pobedili. Klinci, ko će tebe da voli, nego voli, ko voli njega, nego voli. Svi su pobedili. Ti hoćeš da kažeš. Ok, na primjer, ponavljati razred, brate. Ok, napraviti sučno dete, ali nikako zlatan auto, brate. Brate, vidi. Bolje si je da imati nego zlatan auto. Čalim se, ne, ja razumijem gold i sve fora, ali kao... Pa znaš, brate, kad odeš, brate, ono... U neko romsko naselje i urade kuću, brate, sa ono... Lavovima, da. Versace, ne, ne, Versace. Lavovima, Versace. Urade... Ne, brel, da, Louis V. Versace, Versace. Muša, kuhinja, ona. I zamisli kuhinje. Neko kaže, i zamisli da neki ima influence. Ima onaj baje, brate, na TikToku sa Versace kuhinjom. Da, ne. I zamisli oni mi... To je nekoga, boli ga kurac. On traje da bi dobio privlačnost, exposure, jebemo se. Ma to je radi da bi dobio privlačnost. Pazi, ne uzimaš obzir da on seljačina pored toga. To je njegova stvar, brate, on je seljak, imaš nekog svako je nešto. Ali mogu ja da kažem da on seljak? Možeš, hoćeš, ako to misliš. Možeš. Što onda problem, što se onda digao Goldenito i počeo da plače, sam rekao da ima... Što uzao preglede pametanje, iskoristio je pamet. Ma nije pamet, ono